Ovo je 18. epizoda serije Maharadža, Rubi i Luna. Da biste shvatili šta se desi u ovoj 18. epizodi, pogledajte prethodnih 17 epizoda, jer su sve povezane. Ovo je 18. epizoda koja će vam ispričati mnoge događaje koji su se dešavali u par meseci, koji su vrlo važni i koji su obeležili vezu između Rubija i Lune. Mnogo je važno da pogledate prethodnih 17 epizoda, počinje od 1 pa do 17 epizoda, ovo je znači 18. epizoda. U prethodnoj epizodi sam vam rekla da je Tessie objavila da je trudna. Mislim, trudna je bila i skoro da se nije porodila, a vi znate da je ona bila u braku sa Rubijem tek nekoliko meseci, znači to nije moglo nikako da bude Rubijevo dete. Međutim, to nisam jedino ja i osoblje u našoj palati koja nas je čuvalo, znalo. To je znala jedna žena koje sam se čak i ja bojala. A to je bila Rubijeva majka. Ja sam to saznala vrlo uskoro jer sam imala problema sa Tessie, htela sam da izbacim iz kuće, međutim, to mi nikako nije polazilo za rukom zbog toga što Tessie odbijala da ode, a Rubija nije bilo tu jer jedan Rubi je umro, jedan Rubi je nestao, znači ne znamo više ni ko je Rubi pravi, ni ko je Rubi je umro, ni ko je Rubi je ostao. Uglavnom, ostale smo sada nas dve žene u palati, imali smo preko 100 ljudi koji su tu obsluživali, jer je palata imala mnogo soba, preko 100 soba je imala palata, mislim, to je neverovatno. Jedne večeri ja sam se osjećala jako loše, bila sam neraspoložena, Tessie me nervirala, ništa nije išlo tog dana po planu. Rubi se opet javljao sa ostrva, zvao me da odem tamo. To mi je bilo sve sumnjivo i jako sam se bojala ostrva. On je rekao da je na ostrvu. Ja sam verovala da je on na mom pustom ostrvu, razumete? I neko je pokucao na moja vrata. I prvo da vam kažem, uopšte nije čekao da je otvorim. Istog momenta, kao Oluja, ušla je niko drugi nego Rubijeva majka. I na odličnom engleskom, koji je vrlo retko koristila, je uvijek je pričala indijski, mi je rekla da ima mjesec dana da se spremim i spakujem i avion kreće za Indiju, ona ide sa mnom, vodi me u Indiju. Znate, kada je ta žena bila u pitanju, koja je uspavala svog sina, vidjeli ste u prethodnoj epizodi sa čajem, ja nisam mogla ni njoj da se suprotstavim nikako, jer ona je bila spremna na sve. Ja sam u njenim očima videla da je ona bila spremna na sve i da je ona vodila veliku ulogu je imala u njihovoj porodici i veliku politiku neku je vodila ona. Ja sam znala i ja sam se toga bojala, ja sam se nje bojala jer mislila sam da ona, što se na kraju ispostavilo je tačno, ona je bila neko ko je komandovao životima svojih sinova, razumete? Veliku ulogu je igrala zato što su svi rudnici zlata, dijamanata i sve koje su oni imali u Indiji, u stvari, nasljeđeni su od njenog oca. Tako da je ona nasledila, a onda je dala svojim sinovima, međutim, ona i dalje učestvovala u tome, u vođenju poslova. I ja sam, znači, zaledila se, verujte mi. Ja sam znala da, znate šta, možda se nikad neću više vratiti iz Indije. Ko zna šta me čeka u Indiji? Ko zna šta će da mi radi? Ko zna gdje će da me odvede? Znate šta, 1000 misli mi je prošlo kroz glavu. Ono što mi je bilo važno za tih mjesec dana, to je da svoju decu smestim. Ja sam njih, znate, palatu koju mi je Rubi poklonio, nije bila velika, rekla sam vam 5 soba, ali opet, to je bila moja kuća na moje ime u Kensingtonu i ja sam decu prebacila tamo, upisala u školu, našla sam ljude od poverenja koji su mogli da brinu o njima i ja sam prijavila u ovdje državnoj ustanovi da ja odlazim u Indiju sa njom, da ljudi znaju, a decu sam morala da ostavim u sigurne ruke, da ih prebacim u drugu školu, da se pobrinem o njima. To mi je bilo najvažnije
I žene koje su brinule o meni u palati, one su spakovale mojih jedno 20 kofera, garderobe, ja kao sad idem na neko putovanje, mislim za njih je to bilo putovanje za Indiju, jer su one same bile Indijke, znale su šta to znači i one su tačno znale šta treba meni da spreme. Tako da sam ja, eto, pripremala se i plakala sam, i patila sam, i decu ostavljam, i odlazim sa ženom koja znam da je zla žena, i koja uopšte nisam znala šta misli o meni. To je bila žena koja nije pokazivala nikakva osjećanja, razumete? Ona i kad je radila zlo, to niste mogli da vidite u njenim očima. Takav je ona pogled imala, onaj ravna linija, da ništa ne možete da pročitate. Znate šta, ona kada je bilo nešto lepo, niste mogli da vidite osmeh na njenom licu. Jednostavno, njena faca je bila kao zaleđena, uvek ista. Dobro ili loše, njegova majka se ponašala uvek isto. Tako da ja nisam znala kakve su njene namere, što ona planira sa mnom. Uglavnom, ona je odlučila da me vodi u Indiju. I eto, taj dan je došao, mi smo putovali uvek privatnim avionom, jer su oni to imali nekoliko aviona, ko zna koliko, u stvari ja pojma nemam ni šta su oni sve imali, razumete, imali su grdno bogatstvo, ali i tolike palate, i tolike žene, i toliku decu, to više se i nije znalo koliko dece su imali. Par dana pre ovog događaja, prema što smo krenuli za Indiju, ja sam upoznala jednog Rubijevog sina, koji je došao u palatu da uzme nekog baštovana da odvede kod njega u njegov garden da radi, upoznala, taj dečko je imao oko 28 godina, razumite. Tako da Indijci se vrlo mladi žene i mnogo rano počnu da imaju decu, pogotovo kad imaju mnogo žena, to je nevjerovatno, razumete, nevjerovatno. Tako da nisam ja mnogo znala o njima. I znači došao je dan, ništa ja to nisam morala da radim, trebala sam eto da me obuku, da me spreme, da došla je velika limuzina za mene i ona je to sve poslala, organizovala nam, naravno da jeste, zato što je žela da ja odem u Indiju da me odvede. Međutim, ja sam čitala mnoge stvarno istinite priče o ženama koje su odlazile, koje su odvodili roditelji, muževi i tako u Indiju, koje se nikad više nisu vratile. Tako da ja sam imala veliki strah. Zato sam želela da decu ostavim na sigurno i da ja, eto, na neki način budem jako, jako obazriva. Znate, da otvorim ono sve uši, sve oči i tako čula sva, da instinkt imam da osjetim ako neka opasnost od nekud vreba, razumete? A imam utisak da sa majkom od Rubija uvijek je vrebala opasnost, jer da sa tom ženom se nikad nije znalo na čemu smo, jel? I eto, mi smo putovali privatnim avionom, u avionu moje sedište je tu bilo, gdje je bilo, smestila sam se, ona je bila u drugoj prostoriji, kod nje su bile, znate šta, imala je sigurno 20 žena koje su non stop, hoćeš čaj, hoćeš kafu, hoćeš vodu, hoćeš vino, hoćeš ne znam šta su joj radile, prale joj noge u avionu, čistile nokte, mislim da su joj zube prale, razumete, jer to nije normalno koliko ona osoblja vodila za sobom, razumete. Ja sam imala par pomoćnica koje su bile sa mnom i ja sam sedala tu. Uglavnom, bila sam neraspoložena, bila sam tužna, bila sam nesrećna. Pokušavala sam da zaspim, pravo da vam kažem, da prosto lakše taj put prebrodim i da ne razmišljam mnogo zbog toga što je put jako dugo trajao i tako bio, jel, bilo je naporno. I ja sam tako zaspala. I odjednom sam osjetila kada je avion dodirnuo dno, tada sam se probudila jer je počeo avion da se ljulja i probudila sam se, znala sam da smo mi stigli u Indiju, bar sam mislila da je u Indiju, jel? I da smo spustili se, pogledala sam kroz prozor i vidjela sam more, more, okolo more i svetla dole i tako mrak potpuni
I ja sam znala, otprilike sam mislila to, u svojoj glavi sam osjećala da smo mi sleteli na ostrvo. Međutim, nekako sam znala takođe da to nije ono ostrvo na kojem sam ja bila zatvorena, pusto ostrvo, razumete? Mi smo znači sleteli, već se sve užurbalo, izlazimo napolje, izbacuju nas iz, ovi pomažu nam u stvari, stjuarti, stjuardese, te žene, da izađemo iz aviona, smeste nas odmah tu u drugu limuzinu i ona sa mnom sedi pozadi i mi krećemo, znate, vraćaju mi se filmovi kako je to bilo strašno, potpuni mrak, ja onako sam, što sam se probudila, razumete, gledam nju, ona, verujte mi, jednu crtu lica nije pomerila, znači, lice kao kamen, žena kamen. I bez ikakvih osjećanja, bez ikakvih, to je neverovatno, to je, nikad nisam u životu ni pre ni posle srela ženu kao što je ona bila. I tako smo mi putovali smo, mogu da vam kažem, jako dugo smo putovali. Mislim da smo skoro sat vremena mi putovali, koliko ja mislim da je to bilo, ali stvarno smo dugo putovali do mesta gde je limuzina stala i mi smo trebali da izađemo, razumete? Ja, kada smo stali, prvo sam videla ogroman park, pa ogromnu kao ulicu koja vodi u ogromnu palatu koju u životu nisam videla. Znači, u životu nisam videla. To nije palata, to je bio dvorac. To je bilo nešto, to je bilo nešto neverovatno. Ja ne mogu da vam opišem koliko je to bilo ogromno ispred mojih očiju i sada je sve to bilo osvetljeno, pretpostavljeno zbog toga što, eto, stiže gazdarica, jel, majka, tu. I mi smo tu izašli i sada nas, pazite, čeka drugi automobil ispred u koji ćemo da pređemo da nas odveze pravo u palatu. I ja gledam ta svetla, idem, sedim kao skamenjena ja, ona već skamenjena, a ja već preplašena i gledam ta svetla kao da je dan, razumete, kao da je dana, noć je još. I idemo prema palati i molim vas, taj auto uđe pravo u palatu, vrata se otvoriše, velika i taj auto uđe u palatu i sada kad je ušao u palatu, unutra dvorište, ljudi, dvorište u palati jer je palata skroz, znači, kao u krug napravljena, ogromno. To je nešto, to je neki zamak koji u životu nisam videla, čak tu je unutra kao parking, park, drveće, cveće, razumete, veliko, veliko gdje taj auto ušao i tu smo mi izašli. Gospode Bože, kada se tek tada nisam šlogirala. Na ulazu, tu gdje je stao u stvari auto da nas izbaci, ja pogledam Rubi jedan i Rubi drugi, oba Rubija živa i zdrava tu. Znate šta, ljudi, ja sam samo skliznula na sedište. Ja sam samo skliznula na sedište jer sam htjela da se onesvestim kada sam videla dva rubija. Znate šta, koga smo mi sahranili? Koga smo mi sahranili? Osam žena njegovih je nestalo posle njegove smrti. Otišlo u svaku svoju zemlju. Ta deca, da li znaju da im je otac tu ili nije, da je otac živ? Mislim, koga smo mi sahranili? Na čiju sahranu smo mi bili? Razumete? Znači sve je to bila laž, sve je to bila prevara. Mislim, znate šta, do sada sam mogla da sumnjam, Rubi koji je živeo sa mnom je moj Rubi ili nije moj Rubi. Međutim, sada sam znala da su oba Rubija živa i da jedan nosi prsten crveni, jedan nosi prsten plavi i oni postoje, znači niko nije umro, razumete? E sada, suština je, oni se kriju ovde u Indiji, u ovoj palati. Verovatno su oni tu rođeni, oni tu žive, to je možda od dede nastala palata, što jeste, kasnije sam saznala. To je znači zašto majka ima glavnu ulogu? Zato što je ovo bila palata od njenog oca, koji je bio vlasnik tih svih rudnika,
A sada je ona nasledila, pa je nasledili su njeni sinovi i onda je moralo da se vodi računa o tom tolikom bogatstvu, o rudnicima, o tolikim zaposlenima, jel tako, o bogatstvu u celom svetu. Oni su imali u Velikoj Britaniji bogatstvo, palate i sve ostalo, oni su imali u celom svetu, svuda gde su oni želeli, oni su kupovali nekretnine i tako. I tako, meni su prišle dve žene, nekako su uspele da me izvuku iz tog auta, da izađem van i ja sam samo rekla Rubi, Rubi, Rubi. Gledala sam u obojicu njih i govorila Rubi, Rubi, Rubi. I znate šta mi je prošlo samo kroz glavu? Da, sada kada ja znam da su obe Rubije živa, ja sam se sada jako bojala njegove majke, jer pazite, oni su se sada otkrili preda mnom. Ja sam sada znala za njihovu tajnu. E sada, znate što sam od straha bila paralizovana da nisam znala ništa da pitam. Da ništa nisam, ali hiljade misli mi je prolazilo kroz glavu da ja ne mogu da vam opišem. Rubi me je zagrlio, poljubio u obraz, zagrlio, držao me jako u naručju. Ja, paralisana, više nisam znala ni ko je pravi Rubi, razumete od njih. Pretpostavljala sam da je taj koji mi je tako prišao i zagrlio me moj pravi Rubi, da ovaj Rubi je stajao pored. Međutim, koji je Rubi živeo sa mnom u Londonu, koji je, mislim, koji je, više ništa nisam znala, više ništa nisam znala. I Rubi me uhvatio za ruku i polako uveo unutra, oni su mi tu skuvali čaj, međutim sada sam se ja bojala i čaj da pijem od njegove majke, jer ko zna, mogu da me uspavaju zauvek, razumete? Mislim, ja sam se užasno bojala i vodu da pijem od njih, razumete? I nekako sam razmišljala, znači ovo je moja sudbina, šta me čeka, šta će biti, kako će biti u mom životu, gde se, kako će ovo sve da se završi, razumete? I Rubi je pitao me kako sam putovala, kako su deca, razumete kako je, on je sve, ponašao se kao da se ništa nije desilo. Ja sam samo u jednom trenutku izgovorila, Rubi, ti si živ. On kaže, da, ja sam živ. Ja kažem, Rubi, želim da znam koga smo mi sahranili onog dana. A on kaže, nobody. Nobody. Kažem, niko nije bio sahranjen tog dana. Zbog toga što su oni, znači, to napravili farsu pred svetom, pred Velikom Britanijom, pred novinarima, pred biznismenima sa kojima su oni prodavali zlato, dijamante, razumete? Oni su njega proglasili mrtvim, a on u stvari je otišao za Indiju. Znači, ništa se tu nije desilo, oni su sve to izmislili, napravili farsu da bi Rubi kao nestao, razumete, da ga niko ne bi proganjao, jer kažu, posle sam čula jedna žena tu priča da se radilo o ogromnom, ogromnom bogatstvu. I tako smo mi tu kratko popričali, oni su mene odveli da se ja kao odmorim u moju sobu, pokazali su mi sobu, to je bila ogromna soba kao moja pet stana, razumete, to je nešto ogromno, ogroman krevet, sve tu blista, čisto miriše, moja garderoba neka već unutra, to sve nema šta i nema, razumete, sve je to bilo kao odlično. Ja sam legla u krevet, ne mogu da zaspim, pa se razmišljam, Bože, šta me snašlo, šta me čeka, šta. I polako neko, čujem, ušunio su moju sobu tiho. Ja skočim brzo, znate, svi živci mi već napeti, jer ne znam šta se dešava. I jedna žena mi priđe i kaže, da, ako želim da joj dozvolim da mi ona prevodi šta oni pričaju između sebe na indijskom, da mi otkrije tajne, da treba da joj platim 100.000 eura. Ona meni kaže. Kaže, 100 euro. Kaže da joj platim da mi ona kaže o čemu oni pričaju, te njihove tajne, šta osmišljuju sa mnom. Znate šta, meni je to mnogo bilo važno da saznam ja, jer nikad nisam znala šta Rubi i Rubi, Rubi 1, znači Rubi 2, i njegova majka pričaju ili šta drugi pričaju, šta oni smišljaju, mnogo mi je bilo važno. Međutim, ja nisam imala toliko para kod sebe, ja sam imala na računu, jer Rubi mi je uvek dao, mislim, ja sam imala pare, ali nisam imala toliko kod sebe. Ja njoj kažem,
zašto ti to radiš, razumeš? Ona kaže, želim da ti pomognem da se spasiš, jer nešto veliko se sprema, ona meni kaže. Ja, o ljudi, ja nisam mogla da verujem, znači tek me sada strah uhvatio, ja sam u stvari već imala tu intuiciju da se nešto sprema, nije ona mene džabe dovela u Indiju, nije ona džabe meni pokazala oba svoja sina, znači da su živi i zdravi, nije ona mene džabe dovela u tu veliku palatu njihovu. Međutim, ja nisam znala šta se sprema. E, sad ovo je bio način da saznam, ali pazite, to je bio mač sa dve oštrice. Ja sam ovoj ženi mogla da dam pare, međutim, opet, ona je mogla meni da laže prevod. Razumete, mogla da mi kaže bilo šta, a da ja nisam, kako sam ja njoj mogla da verujem da će ona da mi kaže istinu? Možda će mi kaže bilo šta, što nema vezu uopšte. Međutim, to mi je prvi put u životu bila šansa da ja saznam što oni pričaju. Pa sam odlučila da joj dam 10.000 eura, a da je proverim. I onda sam joj rekla da ću joj dati zlato, prsten, to koliko sam imala toga, šta god da sam joj dala, to niko ne bi ni primetio, razumete, sem Vereničkog prstena, jel? I ona je prihvatila, jer ja sam htjela nju da proverim na početku, da vidim, u stvari, da li će da mi prevodi iskreno, a ja sam htjela na neki način da proverim Rubija posle o tome. Međutim, nisam smela nju da odam, to je suština bila. Ali sad sam se ja, znači, ušla u neke nove veze. Međutim, zbunilo me zašto je ona meni prišla odmah prve večeri da mi se ponudi da to radi. Da li to ona radi i drugima, da li možda nju majka poslala, razumete, njegova majka, Rubija majka, da mene proveri, da li može da mi veruje ili... Znate šta, tu niko nikom nije više verovao. To je bilo totalno bez poverenja, bilo šta i tako. Tako da, ja sam prihvatila onako sa nekom distancom, jer rekla sam da želim da je proverim, to sam joj otvoreno rekla, da vidim šta će ona mi kaže, jer sam joj rekla da ja kako joj o njoj mogu da verujem, da će ona da mi da tačan prevod, razumete? O, ljudi moji, ljudi moji, ja sam tako nekako zaspala i probudila sam se kasno posle podne. I sada sam se spremila, trebala sam da na večeru da siđem dole. Večera je bila zakazana, to su mi već rekli prethodne dana, dolazili su neki ljudi tu, obično to su Indijci, biznismeni razni, razumete, dolazili. Obično smo oblačili sari, razumete, mi žene, naravno drugačije nije moglo da se tu pojavi, ali to je bio ogroman sto sa, znate, prostorija ogromna, sto sa preko... Mislim, 100 ljudi i više može da sedne i to sve u zlatne kašike, zlatne viljuške, zlatno posuđe. Mislim, neverovatno, to je neverovatno. Znate, one kada kod njih, kako je napravljen ona maramica koja se stavlja pored tanjira, to je posebno u zlatu, uvijeno, razumete, to je posebno napravljeno sve i to toliko toga. I eto, tako mi smo počeli da se spremamo za to veče ja, u stvari, da se spremam. Oni su se svi spremali, nikog više nisam videla, ni Rubija. Želela sam da vidim Rubija, ali više nisam ni žela da ga vidim, jer više ni njemu nisam verovala. Ja sam njemu ranije mnogo verovala. Rubija mene volao, ja sam njega volala, ja sam njemu verovala jako. Međutim, posle njegove izmišljene smrti, sve iz... prognozirano, velikih laži koje sam čula od njega, od njegove majke, od svih njih. Ja Rubiju više nisam verovala i prosto sam želela da nestanem eto s ovog ostrava, a i iz njihovog života. To mi je bio cilj i to sam odlučila. Međutim, htjela sam možda da iskoristim ovu ženu koja je za novac želela da mi prevodi, ako bi to bilo moguće. Međutim, ja sam se jako Bogu molila, ja sam samo molila se Bogu da me spasi odavde, da se vratim svojoj deci, živa i zdrava, a oni neka žive u svom bogatstvu. O tome, mislim da će sljedeća epizoda vjerojatno biti posljednja epizoda ili još možda dve epizode u kojima ću vam ja ispričati kako sam ja uspjela da se spasim od ove porodice. I to će biti kraj cele serije, ali stvari su se jako zakomplikovale ovdje dok sam ja bila na ovom ostrvu, tako da pogledajte sve prethodne epizode, a u sljedećoj jednoj ili dve epizode, zavisi koliko bude
mogla da to sve skupim na jednu gomilu, ispričat ću vam poslije detalje kako sam se spasila iz svega ovoga. Eto, toliko. Ovo je, znači, 18. epizoda serije Maharadža Rubi i Luna. Pogledajte sve prethodne epizode.